Ja mislim, moja čuvena rečenica, ja sam mnogo loša žena, ali sam mnogo dobra majka. Zato što sam ja, od kad se rodila Bianca, apsolutno zaljubljena u nju i apsolutno nesposobna da volim nikoga drugog. I stvarno sam dobra majka i posvećena njoj, ali sam grozan partner. Grozan partner. Ne da ti Bog da ti ja budem devojka ili žena. Zato što sam zaista netolerantna, netaktična, sve ono što ne treba da čovjek bude.